Сотрудництво меѓу двома регионами у областях регионалного развоju, науки и образовanja, култури и уметности, туризма и спорта и социјални области, заедницки интерес Војводини и Прешовского крају, заклучене на шветочни схадски у рядових особох Војводини и Прешовского крају. Vojvođanski Slovaci i Rusini posebno bili zainteresovani za institucionalizovanje ove saradnje, jer u ovom kraju vide potencijalnog partnera koji može da pomogne u realizaciji svojih ambicija u sferi obrazovanja, kulture, samoočuvanja i samoizgradnje. Mi už dneška budeme mať kontakty i u Prešovskom teatru i їх сам виконує, приходить на роботу. Після того будемо мати зв'язки і по питанню інформування. Вже візьме це ліпше поставимо зв'язки з нашим старим краєм, щоб вчерали і матеріали, і інформації. Војводина Зешати регион за котрим Прешовски крај подписуе таки документ, а наши покрајини е 24. Обидвоме подписники ше зложели že руска и словацка национална меншина требаше би предводзели у реализувању того сотрудниства. Идуца схадска председателја Скупштини автономни покрајини Војводини и председателја Прешовского самоуправного крају плановано за јануар идуцог року. На тих схадски би требали почет работи на конкретизувању споразумења, že bi šitsko toto не остало лjem на паперу. За Дневник радиотелевизии Војводини, Прešова, Златко Рамеч.